Pola godine na brodu, a pola godine na kopnu. Ovako bi se ukratko mogao opisati život jednog moreplovca. A kako izgleda taj život kada ni sam moreplovac nije običan? Kako se donose odluke o životu na kruzeru i da li je privilegija obići svet sa 3 godine? Šta je do sada video, a koje kutke naše planete još nije posetio? Moj gost u ranku danas je Marko Stepanović, moreplovac i deo ekipe luksuznog broda kojim putuju samo odabrani. Dobar dan i dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Ideš na put uskoro, ovde si sada na pauzi, jel? Tako je, već za 2 dana, posle neka 2,5 meseca. Gde ćeš, našao? Pa znamo, sad ovaj ugovor ću provesti u jugoistočnoj Aziji, počevši sa Tajlandom, pa onda Vijetnam, Kambođa, Japan, Koreja. Jesam, bio sam pre nekih, recimo, 5 godina, ali to je region koji se jako brzo menja i jako je dinamičan, tako da svaki put kad odete, čak i posle 2 godine ili 3 godine, uvek, ja tamo imam nešto novo da se vidi i nešto novo da se nauči, tako da radujem se vrlo tamo. U stvari, mi smo te najavili kao moreplovca, to nekako zvuči kao da vi sami idete i jedrite svetom. U stvari, vi radite za jednu kompaniju koja ima kruzere. I vi u stvari putujete, radite tamo i putujete sa mnogo ljudi. Tako je, da. Ja radim za jedan, recimo, nazovimo kruzer koji je, da kažemo, malo nešto drugačiji. Razliku se po tome što nema, da kažem, klasične goste, već tu postoje ljudi koji žive, da tako kažem, na samom brodu. I oni biraju gde će da se putuje, kad će da se putuje, koliko se ostaje, tako da ovo je malo drugačije. A koliko dugo radite taj posao? Na ovom brodu sam nekih 5 godina, ali generalno 8 godina već na moru. I kako izgleda taj život na tom velikom kruzeru? Ja nisam nikad bila i moram da vam kažem, moj muž stalno forsira tu priču da idemo na kruzeru, međutim mene ne privlači zato što mi je nekako taj osjećaj da sam na otvorenom moru bez ostrva, pučine ili bilo čega, to me malo plaši. Da li je neobičan taj život? Pa svakako da jeste. Naravno u početku je onako bilo, da kažem, nekih dosta pitanja u mojoj glavi, da li je to za mene, da li treba da odustanem, da li treba da se vratim kući, međutim te već posle nekih par meseci nekako prosto saživite se sa tom atmosferom, sa tim ljudima sa kojima radite i mogu reći da onako izaziva stvarno jednu zavisnost. Jako je teško skinuti se, da po znacima navoda, skinuti se sa takvog načina života, jer prosto pruža vam priliku da obiđete neka mesta koja biste inače verovatno ne bi bili u mogućnosti da obiđete, i također neka mesta koja su jako udaljena, koja su možda čak i nikad pre posećena, tako da... Gde niste bili? Nisam bio, za sada nisam jedino nogu svoju spustio na afrički kontinent. Brod je bio tamo dok sam ja bio na odmoru sad prethodno 2-3 meseca, tako da to je onako mali žal ostao za time. Dobro. Ali manje više gde god se može brodom, gde god se može pristati brodom, tamo sam bio. I voleli bi da vidite Afriku? Svakako, naravno, da. Tako da nadam se da za neke 2-3 godine. Dobro, a što vam je najlepše bilo što ste videli? Jel možete da izdvojite? Pa, mislim, ono što je ostalo najveći utisak na mene svakako da je posjet Antarktiku, gde smo bili pre nekih, u decembru prošle godine i januar ove godine. To je onako stvarno nešto van, ne znam, nemam prave reči da opišem, onako potpuno jedan drugi svet, i to je nešto što onako na mene ostavilo najjači utisak. Pored toga, pre par godina smo posetili region zapadne Papue, koja pripada Indoneziji, ali je jako udaljena od civilizacije. To je bilo onako isto. I kako to izgleda? Pa, izgleda onako vrlo... Je li ima civilizacije? Divlje. Ima ljudi koji tu žive, ali sad, da li se to može nazvati civilizacijom? Mislim, da, ljudi tu žive, ali nema tekovina moderne civilizacije, nema telefonskih mreža. Pa da, ja mislim da sam i gledala neki dokumentarac koji su rekli da nije ni bezbedno tu ići. Pa ovde jeste. Ima nekih regiona gde možda malo bezbednost, onako da kažem, može biti ugrožena. Mi ne posećujemo takva mesta, mi idemo na mesta gde stvarno može... Je provereno, da. Tako je, gde je provereno. Tako da to je bilo isto jedno onako posebno iskustvo, zašto dosta tih ljudi, na primjer, ono što je bilo interesantno, nisu videli belog čoveka, na primjer. Ima je to bilo onako poslednji brod u jednom mjestu gde smo bili, poslednji brod je pristao pre 20 godina.
i posle toga niko nije dolazio tamo i mi smo, eto, posle 20 godina došli tamo, tako da dosta tih nekih generacija koje su odrasli u tom periodu prosto nisu videle čovjeka druge boje kože. I to je onako bio jedan stvarno doživljaj gde vidite ulicom i onako ljudi staju, slikaju se sa vama. Tako da baš je bilo onako jedno, da kažem, u pozitivnom smislu šokantno iskustvo, ali pozitivno. A reci mi, pošto sam pričala i sa nekim ljudima koji isto su radili na nekim kruzerima, mislim, to uopšte nije lak posao, koliko sam ih razumela, i malo se ima vremena da vi nešto uživate pošto tamo radite, je li tako? Je li imate vremena da uživate dok pa, ste tamo? Pa nađe se, mislim, sve zavisi od pozicije na kojoj radite i od kompanije za koju radite i od samog tog plana putovanja gde se putuje. Ja imam tu sreću da moj brod provodi po 3-4 dana u lukama i to onda daje onako slobodu, prostor nekog vremena, da imate dovoljno vremena da izađete i posetite sva ta mesta. Radi se dosta, radi se ozbiljno, ali s druge strane kao nagrada dolazi to ta mogućnost da posetite sve te neke destinacije koje inače bi bilo jako teško. Pa da, ali pretpostavljam i da je nagrada i finansijska kad možete sebi da priuštite 3 meseca odmora, je li tako? Pa mislim, jeste, ali onako mislim da većini mojih kolega i meni da je to neki prvi onako inicijalni motiv za odlazak na brod. Međutim, jednom kad ste tamo i kad vidite kako sve to izgleda i kad dobijete tu mogućnost da posećujete sva ta mesta, da upoznate nove kulture, steknete nove prijatelje, onda se ti malo prioriteti onako promene. Tako da, možda je krenulo sa nekim tim finansijskim faktorom, ali posle se to pretvorilo onako prosto u neki taj način života od kojeg se teško odustaje. E, pa to sam htjela za kraj da te pitam, da li imaš planove neke kopnene u budućnosti ili planiraš da nastaviš da ploviš? Pa, kao što rekao, ostalo mi još malo da obiđem celu, da zaokružim tu. I kad to završiš? Onda bi verovatno počeo da razmišljam o tome da se vratim ovom nekom normalnom, regularnom životu. Zvaćeš, javit ćeš nam se kad se vratiš, kada si obišao sve, da malo pričamo o planovima. Hvala puno što si bio naš gost. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.